Bukvalno ko mi stavi pogrešan fucking emoji. Ono, kad roll eyes emoji, ne da si blokiran, ne da si u... Pazi, pritom. Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas pričamo o blokiranju ljudi. Fora je da su pre važila ona stara PR pravila da bilo kakav komentar ti moraš da odgovoriš, ti moraš da se posvetiš, ne smeš da brišeš komentare i te neke gluposti. Ljudi, to apsolutno zaboravite. Zaboravite, iz prostog razloga, jer svaki brand mora da ima svoj karakter. Će neko da vam piša po vašem dvorištu. Je li to ideja? Šta bi uradili? Pa bi ga izbacili. Ja u ovom community našem, bukvalno ko mi stavi pogrešan fucking emoji. Ono, kad roll eyes emoji, ne da si blokiran, ne da si u... Pazi, pritom, kad ja blokiram, ti si blokiran forever. Zauvek. Znači, nema vraćanja iz bloka. Pogrešan emoji i to je to. A kamo li neke Kenije, a ti bi shut the fuck up. A ja sam blok. Spam, blok, delete. I još te prijavim. Report. Get the fuck. Neki put, kao što su ova, znaš ova riba što je pričala, ta silikone ova, to pustim. To pustim jedan daško. Neki su toliko, da sam u fazonu, daj da vidimo da se, znaš, da se, neki su zabavni, kapiraš. Ali ti neki koji ono, ti si ovo, blok. Zato što nije vređala tebe, nego samo našu Da. Ali te ne, mislim, tako da, stvarno, kada vidite da neko spamuje ili da, tačno vidi se, traži pažnju. Traži, ko si ti? Ko si fucking ti? Blok, tačka, kraj, prstići, klik. I to slobodno radite. Jer kako bi rekla moja drugarica, unfollow je pola zdravlja. Unfollow je pola zdravlja. Ljudi, to nemojte da zaboravite. Svako ko vas nervira, svako ko ne sme u vašu parohiju. Ja izbacujem iz galaksije sine svetlosnom brzinom, ljudi. Druga stvar, zašto nije bitno ukidanje lajkova? U stvari, zašto nije za Facebook, odnosno za Instagram, bitno ukidanje lajkova? Zato što je to samo jedan indikator od... Pričao? Pričao. To sam vama pričao. Dobro, onda ćemo da kažemo ovdje. Malo preview iz kursa. Zašto nije bitno? Nije bitno zato što ima još 200 indikatora po kojima gleda da li je neki post kvalitetan ili nije. Recimo, da li si komentarisao? Koliko dugo si se zadržao na tom postu? Koliko dugo gledaš sliku? Misliš da to što gledaš sliku da to on ne računa? Sve računa. Da li si zoomirao sliku? To mu je jedan od najvećih indikatora. To su sve znači ima ih preko 200. Da li si šerovo, da li si ovo, da li si koliko si... Koje druge slične fotografije si pogledao sa istim hashtagom i zašto si se odlučio za ovo? Znači sve je unutra, tako da ono kao like, they don't give a fuck. Ono što je nama bitno pa su ti lajkovi. On je bio u fazonu, ok, dosta gaminga tih lajkova i da dobijate sve više, izbacit ćemo, što je sasvim legit. Tako da to je ono moje mišljenje, u principu mislim da je to dobra stvar. Mislim da je stvarno dobra stvar. Zašto bi se mi brinuli o tome? Ok, moramo da proglasimo zvezdu. Špica. Lidija Irmeš, bravo. Zašto Lidija? Zato što stvarno sve šeruje, zove ljude, gradi community, širi galaksiju, tako da je zaslužila zvezdu. I ne samo zvezdu, znači sve planete oko zvezde, znači sve je tvoje. Dobiješ sertifikat, postala si zvezda galaksije, čestitamo. Ok, što još imamo na meniju? Jebote, jeste vidjeli one patike? Jeste vidjeli one bolesne patike koje imaju u džonu svetu vodicu, osvećenu vodicu? Niste vidjeli? Jesus Christ, majko Bože. Iz Jordana, svetu vodu, pa krst na pertlama. Neki put, stvarno, to je, mislim, ja nisam neki vernik i sve to, da se razumemo. Ali to je baš skrnavljenje. Da ti u svoj marketu, da ti prodaješ patike sa svetom vodicom. Mislim da je to dno. Tu je negde dno marketinga, ja mislim. Ne znam što ti misliš, Ivana. Možda sam krenula da gledam Mad Men. Ti sviđa? Sviđa mi se i toliko mi je... Creepy mi je kada gledam hoćemo billboard ili poster. Da, ali mi je dobro. Dosta možeš da naučiš iz Mad Mena, stvarno, i logiku i razmišljanje.
politizacija između to, ali kada kreću briefovi i ideje do kojih on dolazi, znači Draper je odličan. Tako da savjetujem vam svi koji volite marketing, odgledajte Mad Mena ako niste. Ako jeste, ostavite u komentaru da gledao. Ili nešto slično. I još jedna stvar, like, subscribe i pošaljite mailom ovaj klip nekome za koga mislite da će da mu se svidi. On mora da raste. Šta? Da u komentaru ostave neku seriju ili neki film koji ima veze s marketingom. Bravo. Ako ništa drugo, da. Okej. Ej, pritom rekli su mi da te ozvuče. Da sam se malo. Deri se malo više. Okej. Znači da, u komentaru ostavite link serije ili filma koji ima veze sa marketingom i koji vam se sviđa. Mislim, ja bih volio to da pogledam. Ja imam par nekih, to bi mogu i ja posle da stavim. Da. Obavezno, da, šta sam hteo da kažem, zašto moramo da širimo ovaj community? Zato što ovo mora da ima ekonomskog smisla. Ako se ne širi, nema. Dobili smo novog sponzora, iRobot. Sutra dolazi naša mala rumbica. Moramo da mu damo, joj damo ime. Jel ćemo žensko ili muško? To moramo da ima. Žensko, a? Da bude transseksualac. Evo, tranđu koja čisti. Okej. Može i tranđa koja čisti. Ja neću da pričam o tome kakav je ovo, dok ga ne isprobamo. Ono što sam ja pregledao sam gomilu klipova na YouTube-u, treba da bude motherfucking savršeno. Ajde ga znamo Jackie? Da, to pa. Znači, pored toga što kuva kafu, zasmejava i ostane, ne šalim se, ali koliko sam vidio, stvarno i ta tehnologija je napredovala nevjerojatno, ali vidjet ćemo. Dobili smo, znači, iRobot je sponsor emisije, nadamo se da ćemo imati još sponzora, ali morate da šerujete ovo. To je to. U svakom slučaju, i još jednu stvar što možete da mi ostavite u komentaru, ideje ala ove patike. Znači, ja svaki put, pošto mi šalju ljudi, svaki put kad vidim tako nešto, bukvalno odlepim od sreće. Ja odlepim od sreće. Ja ne mogu da verujem samo dokle idu te nebuloze. Tako da, ridiculous marketing, dnevna doza ridiculous marketinga, moramo da uvedemo i taj segment u emisiju. Ok. Jel to je to? Jeste. Prijatelji moji, zvezde klomete i ostali asteroidi i klompe, hvala da ste gledali i vidimo sledeći put.